krećemo se ka Višegradu. Završili smo sa obilaskom zvanično Mećavnika ili ti Drvengrada ili ti Kustendorfa ili ti Mokre Gore. Prešli smo granicu, navigacija kaže da smo u Višegradu za 3,8 km, to je vrlo brzo, vozimo se, to jest ja se vozim, Ivan me vozi ko gospođu kao i uvek jer ja sam velika gospođa i dama. Imam jednu anegdotu da vam ispričam, ali to ću kad stignemo u Višegrad i kad na Drini ćuprija bude iza mene. Znači ja ću vam pričam, a most će bude u pozadinu. Stigli smo u Višegrad, ovo što vidite iza mene je Ćuprija, ovo ispod je Drina, znači na Drini Ćuprija. E sad idemo brzinski na anegdotu. Ja sam u srednju školu mnogo volao da čitam lektire i uvek na čas sam posle toga prepričavala i sad naravno, pošto je pisao Ivo Andrić, novinac naš, jel te, imali smo temu za pismeni utisci o romanu ili knjizi, nemam pa, roman je, mislim da je roman. Profesor, kako ovo gledate, da mi zamerite. Na Drini Ćuprija, jel te? I sad, ja znam, čitala sam taj roman, jel te? Da, most postoji još uvek, ko što možda vidite, ali nekako, nemam pojma kako ovu zaključak sam napisala. Sljedeće reči. Iako mosta na Drini više nema, sjećate na njega, ostaće zauvek. I naravno, to je bila totalna bruka, profesorka je tela se šlogira, nije bilo jasno odakle meni takva informacija. Ali sva sreća nisam bila u pravu, most je dalje tu, stoji, ima ga. Ja sam naravno dobila neku srednje žalostnu ocenu, ali to je to, ne znam. Eto, vidite šta se dešava kad se čovjek uživi u pisanje. I toliko od mene za sad, gledajte most.